da bi ljudi razumeli, pošto to i meni su bile potrebne godine da to sve savladam, bar u ovim, rekao bih, osnovnim crtama. Dakle, vi znate da smo mi izgradili naš centralni gasovod pre godinu i po dana, dakle, koji ide 402 km dužine, ali je nama potrebno, razume se, i dodatne količine, ali i posebna veza interkonekcije sa Bugarskom, da bismo mogli da iz drugih izvora dovozimo gas i zato gradimo od Niša do Bugarske granice sa naše strane 108 km, Bugari svojih 62 km. Time ćemo moći da značajno diverzifikujemo naše gasne izvore, moći ćemo da uvozimo i više takozvanog tečnog gasa ili LNG-a. Možemo čak i danas i kroz postojeći balkanski tok ili turski tok, kako ga nazivamo, imamo za nekih 10% količina, ali nemojte da smetnete s uma da mi trošimo sve više gasa, da Srbija, za razliku od jednog značajnog dela Evrope, se ne deindustrializuje, već se reindustrializuje, dakle, bit će nam potrebno još gasa i ovde će moći da prođe u pravcu Srbije 1,8 milijardi kubnih metara gasa na godišnjem nivou, ali on dvosmeran, dakle, reversan, i moći će da ide iz Srbije 0,15 milijardi, dakle 150 miliona kubnih metara gasa na godišnjem nivou. Mi ćemo i kasnije morati da povećavamo naše kapacitete, ali ovo je velika stvar i ovo jeste evropski projekat koji je važan, jer na taj način ćemo mi moći da snabdevamo preko našeg transmisionog gasovodnog sistema, moćemo da snabdevamo i druge zemlje na Zapadnom Balkanu, gde ćemo mi za njih biti tranzitna zemlja kao što je Bugarska za nas. Važno je da kažem da je Bugarska vrlo pouzdana zemlja i u ovim teškim uslovima ni jedan dan nismo imali problem sa Bugarskom što se tranzita tiče, dakle, ni jedan jedini dan, i hvala bugarskim prijateljima na tome, dakle, i niti smo krili koji gas kupujemo, ni koji gas uvozimo, po kojoj ceni, po kojoj platformi, po kojem mehanizmu, dakle, i danas verujem ono što je važno za ljude u Srbiji. Dakle, ovo je velika investicija sa naše strane, oko 93 miliona zajedno sa nadzorom evra. 49 miliona nam je poklon novac od Evropske unije, dakle više od pola, više od 53%. Istovremeno dobijamo i 25 miliona u finansiranju od Evropske investicione banke, što su najpovoljnije pozajmice ubedljivo. I iz budžeta finansiramo nekih gotovo 19 miliona, plus nadzor 3 miliona. Dakle, reč je o velikom projektu koji s jedne strane nama znači za bruto domaći proizvod, zapošljava naše ljude, zapošljava naše radnike, ali nama omogućava da imamo više energetskih izbora, da to na takav način kažem, i uvezuje nas sa Evropom, svetom, sa jugoistokom Evrope, sa Turskom, ako hoćete, sa Grčkom, sa svima i kasnije i sa TAP-om i TANAP-om, sa jednim krilom, dakle, TAP-a i TANAP-a svakako, dakle, sa azerbejdžanskim mogućim gasom, tako da velika i dobra i važna stvar za Srbiju. Mnogo toga moramo još da uradimo. Mi smo uradili stvari, ako postoji jedna oblast u energetici u kojoj smo napravili ozbiljan pomak, onda to jeste gas, transmisioni sistem, dakle, gasovodi, jer mi nismo imali ništa. Imali smo preko Beregova do Pančeva, dakle, to je bilo sve što smo imali, dakle, ljudi to treba da znaju. Centralna Srbija nije imala gasovod. Dakle, danas vi kad pogledate Crna Gora, nema gasovod. Neke zemlje ga nemaju ili ga imaju na vrlo ograničenoj teritoriji. Mi sad imamo centralni gasovod koji je 402 km dužine, mnogo smo para uložili, milijardu i po skoro, dakle, mnogo novca smo potrošili na to, ali je to bilo takođe važno i za naš bruto domaći proizvod, za rast naše privrede, ali kao što vidite, mnogo nam je pomoglo i da imamo dovoljno struje ove zime, zato što i preko, sa dovoljno gasa i preko TETO Pančeva i preko TETO Novi Sad, koje smo davali struju, dakle, preko gasa, dakle, na gasne elektrane, uspeli smo da pokažemo ljudima da nikakvih problema nemamo. I mi smo uvek govorili mnogo o problemima, ali ljudi te probleme nisu ni videli ni osetili. Cena nam je među najnižima u Evropi, ili najniža ili druga najniža u Evropi, sve jedno je, dakle, i za gas i za električnu energiju, dakle, uspeli smo da prođemo neoštećeni, bez problema, finansijski, to nije lako bilo izdržati, ali mislim da ćemo ući ono što je važno, da još jednu dodatnu informaciju vam pružim, i o tome smo razgovarali u putu i gospođa Đedović i gospodin Bajatović i ja, dakle, to je da će nama ostati popunjen
kada se završi 31. marta kompletna sezona gasna, dakle zimska sezona, tada ćemo imati još pun Banatski Dvor sa 286 miliona kubnih metara gasa i ostaće nam, računamo, između 180 i 200 miliona kubnih metara gasa koje smo ostavili u Mađarskoj u našim skladištima. To su velike i važne rezerve koje ćemo da čuvamo za zimu, ali ćemo morati još da dopunimo kapacitete i za zimu, jer očekuje mnogo više problema, mnogo teže ratne sukobe, ali o tom potom, to sad više nije, da ne širimo ovu energetsku priču. Da budem iskren, ne verujem. Mi živimo u demokratskom obliku političkog režima i to je prirodno da ljudi ne budu saglasni. Nije prirodno da se ne razumemo kada su ključni nacionalni zadaci pred nama i kada se nalazimo u vremenu koje je najteže, verovatno od, ne od 90-ih samo, već za Evropu i svet, od Drugog svetskog rata, za nas od 90-ih, u vremenu u kojem ne znate šta će biti sutra i hoće li ratni sukob se proširiti na mnoge druge zemlje sveta, u kojima ne možete da govorite samo o papirima, dokumentima, već o okolnostima, o prilikama pod kojima nešto radite, u kojima morate da se borite da čuvate mir, a istovremeno da čuvate i svoje vitalne nacionalne interese i državne. Bilo bi dobro da postignemo što je moguće veće jedinstvo, ali da li verujem u to? Ne, zato što znam da mnogi misle da im je, kada je Srbiji teško i kada se suočavamo sa problemima, da je to nekima prilika da se dočepaju političkih poena i vlasti. Ja sa tim nemam problem, ne idem i neću kao predsednik Republike nikome da se pravdam. Drugi predsednici kada bi dolazili, oni bi izdeklamovali svoje i napustili parlament. Ja sam jedini koji učestvujem u raspravi i to po četvrti put. I spreman sam da budem 2-3 dana, koliko god rasprava traje, po 10, 12, 15 sati u parlamentu, da ne izlazim. Nadam se da ću moći da izdržim, malo sam umorniji i stariji nego prethodni put, dakle. Ali ne idem nikome da se pravdam, jer sam radio sve pošteno, borio se i borit ću se za svoju zemlju dok to bude mogao i dok bude bila potrebe da budem predsednik. Razume se, u skladu sa svojim ustavnim mandatom, ne prekoračujući ga nikada ni jednog trenutka. Nije to pitanje, mi možemo da idemo ovom interkonekcijom, zašto možemo da se prikopčamo na TANAP, dakle. Ali mi moramo da govorimo sa Azerbejdžanom, oni traže dugoročne ugovore. Mi moramo pre toga da razgovaramo i sa Rusima, da vidimo i geopolitičku situaciju. U svakom slučaju nama bi odgovaralo da postignemo dogovor odmah sa Azerbejdžanom od 0,5 do 1,0 milijardi kubnih metara gasa, zato što su nam to nedostajuće količine i nemamo nikakav problem. Samo moramo da vidimo koja je platforma, koji je mehanizam za određivanje cene. Tu tek pregovore moramo da počnemo, zato što mi moramo da obezbedimo normalnu cenu gasa za naše ljudi. Danas ovo što je Rumen Radev, predsednik Bugarske, predložio za nas je veoma važno. Takođe, dakle, ako budemo išli na izvesne količine tečnog gasa LNG-a, da istupimo zajedno, da istupamo regionalno, jer kada tražimo više, onda i ti brodovi će rađe da prihvate da dođu ovde nego tamo gde je manja potražnja i moćemo da dobijemo 10 do 15% najmanje povoljniju cenu, dakle možda i 20% povoljniju cenu. Tako da su to sve stvari koje nam pružaju mogućnosti i koje nam omogućaju između ostalih i ovaj interkonektor, ali stvar je pregovora, ne lakih pregovora. Ti ljudi hoće da zaradi, hoće da se obezbede za 10-15 godina. Niko od njih neće ugovor na godinu, dve ili tri. Svi hoće ugovore 10-15-20. Tako da i mi moramo da razmišljamo. I naša industrija raste, naša potrošnja raste, biće sve više potrošnje gasa, sve manje će biti potrošnje uglja, fosilnih goriva i tako dalje. Videli ste da je gas proglašen za zelenu gorivo, za zelenu energiju, dakle, od Evropske unije, tako da biće mnogo, mnogo više potrošnje gasa. Ja kada sam postao predsednik vlade, mi smo trošili tada dušane 1,1, 1,2 milijardi kubnih metara gasa, mi danas trošimo 3,2 do 3,3 milijarde kubnih metara gasa. Napredovala Srbija? Napredovala, mnogo napredovala u prethodnih 90 godina, tako da tako će biti i u budući. Moramo da računamo i na te količine. Zato je ovaj interkonektor mnogo važan za nas. To kažu stručnjaci koji su nam izvukli pregovore iz Ujedinjenih nacija i prebacili u Evropsku uniju. Ali baš oni su to uradili. Izvukli su nam pregovore iz Ujedinjenih nacija i prebacili u Evropsku uniju, što je bilo jednako grozno i jednako velika greška kao i presuda Međunarodnog suda pravde, ali šta da radite? Ali o tom licemeriju ima vremena sutra. Se govori, zna to naš narod, nije to... Žovi, pa šta ćete, polažu, kao i obično. A znate šta da radite? Svakoga dana, ne mogu ja svakoga dana da reagujem na svaku laž. Ne vredi.
jednostavno ne vredi. Ništa drugo da ne radim. Samo da sedim i da kažem, izmišljate. Šta drugo da radim? Da vam ne pričam o svim regionalnim lažima i o svemu. Nateraju me tako jedan put u godinu dana da im kažem šta sve lažu i šta sve izmišljaju. Ne možete drugi izraz ni da upotrebite. Šta ćete? To je to. Morate se baviti ozbiljnim stvarima da rešavate probleme države. Oni dokoni po ceo dan samo nešto napišu na Twitteru ili ne znam gdje. Sad ja moram svaki dan da govorim na nešto lažu. Mi kad budemo pravili skup, onda će da se to priprema, pa da čuje cela Srbija, pa da dovedemo 150-200 hiljade ljudi, a ne da ja da se sramotim da dovodim 2-3 hiljade ljudi, ko što oni ne mogu. I to kad dovedu 2-3 hiljade ljudi, onda slažu da je 20 hiljade ljudi, pa su srećni. Ja im čestitam na tome, to je to. Dobre su sve te peticije, to je pravo svih ljudi da to urade i to je demokratsko pravo i srećan sam što živim u demokratskoj državi. Znate, kad pročitate obrazloženje te peticije, ja ne mislim da postoji bilo koji čovek koji je obradovan tim planom u Srbiji. Samo kad pročitate obrazloženje te peticije pa se zapitate, pa što si pustio tamo 2003. godine ili kad već, 2001. godine, nije ni važno, što si pustio 1800 terorista iz srpskih zatvora, među kojim i braću Mazreku, koji su silovali Srpkinje u Klečki. A što si ih pustio? A što si ćutao i što si pustio da nam spaljuju crkve i manastire po Kosovu i da nam progone i ubijaju ljude 2004. godine? A što si ti isti koji to potpisuješ 2008. ćutao i organizovao skup Kosovo za patike u Beogradu? I to je bio sav trud, da ti drugi pobegao za Rumuniju. Da se ne izjašnjavaš da bi te stranci držali na vlasti. Ja ne bežim nigde, idem i pred svoj narod, idem i pred parlament, idem da slušam, kao što sam prošli put slušao, i uvrede i najgore moguće gadosti, nikakav mi problem nije. Odgovorit ću svakome od njih, ne pravdajući se nikome, jer se borim za našu zemlju mnogo više nego što su se oni borili ikada. Ali ako mislite da ćete samo da držite predavanja i da će to da bude vaši monolozi u kojima nema odgovora, znate, vreća ne uzvraća udarac, a časni, odgovorni i ozbiljni ljudi u politici umeju da uzvrate politički udarac, naravno. Znamo mi da je on govorio istinu, zato što ljudi zaboravljaju, nije on kriminalac sada koji treba, koji može da laže nešto zbog sebe, on ne sme da laže, to ljudi treba da znaju, on je okrivljeni saradnik. To je jedini razlog, svi ostali smeju da lažu, da pričaju šta hoće. A on je jedini koji ne sme da laže. Dakle, on ako slaže, on gubi mogućnost saradnje i dogovora koji je postigao sa tužilaštvom. A on je postigao dogovor da odleži 18 godina, a ovako bi morao da leži, pošto nije star čovjek, mlad čovjek, još 45, 50, možda i 60 godina. Dakle, on sebe spasava govoreći istinu. Druga je stvar što, naravno, to ruši sve laži i sve neistine koje su neki izgovarali u prethodnim godinama i ne samo to. To govori kakva se kampanja kriminalizacije i vlasti provodila sve vreme, koliko je tu neistina bilo, a što se mene tiče, ja sam znao to i tog dana da je pripremano, znali smo da je snajper za mene, nije to bila tajna neka, i nadležne službe su obavile svoj posao. To je njihov posao bio da zaštite predstavnike državnih organa, oni su uradili svoj posao, za razliku od onih koji to nisu uradili 2003. godine. Ali ovde je jedna interesantna stvar, niste je primetili, niste je pomenuli, on je rekao da je tu bilo mnogo umešanih ljudi iz srpskih službi, a mnogo više iz crnogorskog ANB-a, i naše službe će time imati da se bave i naše tužilaštvo i tekako da istražuju po tom pitanju. To za vas bio neki novi podatak, odnosno za narod, da li je to novi podatak koji smo mogli da čuli? Ovo je prvi put javno na ovakav način da smo to čuli, a inače znali smo mi o umešanosti pojedinaca iz različitih službi regionalnih. Ja sam razumeo i sve znam i ko vam je rekao da to pitate. Pošto dobro pratim sve, i ko iz Niša i ko iz Bosilegrada. I iz informativnog centra i odakle sve. Ne mislim da je problem u ekologiji. Ja inače veoma cenim njihove zahteve za rešavanjem ekoloških problema sa samim rudnikom. Ja mislim da je najveći problem bezrobotice, kako ste rekli. I mislim da je to ono gde zajednički moramo da radimo. I još mnogo toga da uradimo i u Dimitrovgradu i u Bosilegradu. I imamo dobre ljude tamo, pada nam broj stanovnika svuda, kod vas u Bugarskoj još više nego kod nas u Srbiji, ako ste u Evropskoj uniji. Vi ste u poslednjih
15 godina izgubili 1,5 miliona stanovnika, mi smo u poslednjih 11 izgubili 480-490 hiljada i jednake probleme imamo i sa demografijom. Ali razumeo sam šta je pitanje i šta je problem. Otići ću uskoro u Bosilegrad da razgovaram sa ljudima i da probam da pomognem u rešavanju svih problema koje imaju, ali mislim da su im pre svega problemi infrastruktura, putna mreža i naravno nezaposlenost i zato nam je potreba neki investitor koji bi i tekako dobro došao u Bosilegrad. Ali spreman da razgovaram i o svim i ekološkim pitanjima i o svemu drugom. Bogorske te investicije, dobrodošli ili sa stave kraja? Uvek dobrodošli, Srbiju. I blagodarim vam. I mnogo se radovam da vas vidim u Srbiji. Ma pritisak je na svima nama, ja ne mogu to tim fudbalskim rečnikom da govorim gde je pritisak, da li je lopta na ovoj polovini ili lopta na onoj polovini. Prosto zajednica srpskih opština je suviše ozbiljno pitanje. I o tome ću da govorim sutra dugo, zato što ja vidim da naši ljudi ne znaju da mi imamo osnovni sporazum, da mi imamo implementacioni sporazum, da mi imamo osnovne principe. To je sve ljudi, da mi imamo sporazum o upravljačkom timu, imamo 4 sporazuma koje se tiču zajednice srpskih opština, ali to ljudi ne znaju zato što nikada nikoga to nije interesuje. Kod nas Kosovo je tema kada treba da se napadne vlast, ali u Srbiji. Zato što su oni mnogo mali kada se pojave pred američkim ambasadorom ili pred evropskim ambasadorima i onda ćute ko zaliveni. Onda kažu, ajde pomozite nam da se Vučić ne kandiduje. To im je jedino pitanje za njih. A ovako kada dođe suštinsko pitanje, onda se time ne bave. I govorit ćemo o tome sutra. Biće tu problema, biće tu problema za nas, biće tu problema i za njih, biće tu problema za sve. Ništa nije lako i ništa neće biti lako. I samo neću da lažem narod, znate, ja nisam ništa uradio, nisam šta potpisao, niti parav stavio, ništa. Samo sam rekao ljudima šta se zbiva. Mojom krivicom sastavljam francusko-nemački plan. Stvarno verujete u to? Pa ako je nečijom krivicom sastavljeno, to je zbog rata u Ukrajini. Zato što žele da završe sa svim svojim problemima koje imaju svuda. A šta ja to da radim? Da lažem narod, da kažem da je sve divno, da je sve idealno, bajno i ne znam šta. Nema nikakvog smisla. Idem, govorim istinu ljudima u Srbiji, nikoga ne obmanjujem ni za šta, nemam za šta da se pravdam, jer smo mi nešto što je bilo završeno 2008. a onda pečatirano 9. povlačenjem iz Ujedinjenih nacija, 10. presudom Međunarodnog suda pravde, postavljanjem na Brnjaku i Jarinju punktova i granice sa centralnom Srbijom. Dakle, mi smo uspeli da negde vratimo u gotovo nemogućim uslovima ponovo u žižu javnosti, pa kao što vidite više ne govore. Ja sam dobio od dvojica američkih predsednika čestitke za nacionalni praznik koji su govorili o međusobnom priznanju Srbije i Kosova. A kao što vidite, više se ne govori o međusobnom priznanju. A neću da pričam i dalje o nekim drugim stvarima. Dakle, nije sve, nije ništa dobro, ali i ništa nije gore ili mnogo gore nego što je bilo, iako je zaočekivati da bude gore, jer je prošlo 15 godina od trenutka kada je Zapad, koji dominira svetom, proglasio i priznao nezavisnost Kosova. Nema vremenskih rokova. Svi bi hteli da vam ja to odmah kažem. Svi bi oni hteli da to bude sutra, ne može da bude sutra. Tačka.